Da Banat ima potencijala i da svaka opština može da pruži nešto kako svojim meštanima, tako i posetiocima sa raznih strana, pokazalo se i u Sečnju. Tamički dani su manifestacije koja traje dva dana i osmišljena je i namenjena svim generacijama različitih sfera interesovanja. Od etno bazara do kuvanja riblje čorbe preko dečjih i muzičkih programa. U petak je u večernjim časovima goste na svečanom koktelu u hotelu Crveni cvet dočekao i pozdravio predsednik opštine Sečanj Predrag Rađenović sa svojim saradnicima. Dragi moji prijatelji, direktori preduzeća, javnih odbornici, članovi veća, časni otci, predsednici opština, advokati, doktori, srce mi je puno kada ste ovde danas sa nama da nam uveličate naše tamiške dane. Počeli smo pre nekoliko godina, evo, održavaju se i opština Sečanj. Širokog srca vas sve dočekuje i od srca vam se zahvaljuje na podršci i dolasku. Ovde ćemo večeras prozboriti koju svako sa svakim. Neka će se nova prijateljstva steći poslovna, možda će se neko i zaljubiti večeras kad ovi momci što sede iza mene počnu da prže. A ja ovako kao domaćin mogu vam samo kazati, dobrodošli u ovu našu malu opštinu, osjećajte se kao kući svojoj, uživajte ovde večeras sa nama i da ste mi živi i zdravi i vidimo se sledeće godine. Što se tiče muzičkog dela programa, tu je mnogobrojnu publiku zabavljao popularni sastav Lexington.